recite. 1. 74-1. Da. Želite blagostan, je novac, šta? Novac. Uuuu, jako lepa igra. Da. Vi ste bili pametni da ste nazvali. Je tako? Je. Jesu drugi glupi da nisu nazvali? Da, jesu. Doviđenja, vi ćete im mnogo novaca. Glupi ste da niste nazvali. Ostali ste... Ova gospođa se vam sada smije. Kaže koje budale ste da niste nazvali.